1:0. Gdje sad je? Ja znam da je bačira ošao, zbog toga neće da upali. Babo, evo! Da vi glumite tam, sad ćemo mi vam pokazati kako se treba igrati. Aj Rasim, da im pokažemo kako se igra lopte. Stari ovi dini. Ne znam. Šta mi znate u košarci? Moja djeca, mi kad smo igrali, vi ste bili u Pempas. Olako malo. Ajde Babo. Ne daj Rasim. Ne daj, Rasim me bala. Prvi, Pojma, šta sad je? Šta ti je? Uveđu? Ufa, daj mi kisno opet sam. Aj vam Rasim, daj mi. Gdje ćete? Boje se. Sad vi sačkaj. Boje se. Ajde vi ukuć. Hajmo im sad pokazati šta je košarka. Ajmo. Gdje su oni evo? Ooo, što je ono? Šta je ovo nosu? Gala. Jeste spremni? Alo, jeste spremni? Ajde. Skidajte majicu. Skidajte vi miš stariji odmah, kaže mi skiš Ajde, majicu. stiš mi, nema veze. Konju, oblači to odmah, prilači se, bolan, jesi se. Što me Ma udaraš? ne moraš, Znam se. Ajde, Glavom. Jeste spremni? Ajde, drži. Nadaj mu da dođe mama. Babo, nemoj se žurit. Jebo, šta ti radiš? Aha, Skup, tako. aha. Šta je? Što ti bav, viš kako radim? Kako se ti gazekuš, ha? Čija lopta? Ajde, daj loptu. Čija lopta? Naša, moja kuća, moji zakoni, daj loptu, ajde. Ajde. O! Šta? Oj, majmune jedan, opet da ga pusti. Udaraj me! Ovo me tuče. Što me noga tučeš, babo? Aha. Nemoj me udarati više. E. Boli. Ne daj mu više da dane koš, majmune jedan. Znaš šta? Šta je? Evo mlad. Što? Nema, spojili smo na odborima, hajde. Ajde da mi malo odbrane igramo. Ajde. Znaš ja te Moram sam, hajde. Pojma. Spreman. Ajde. Ej, sade. Mam. Stari ti jedan. Ne ide ovdje to mali. Kako mi nemaš lopte nikada? Stoj sam, mamu dole. Aj, naš lopt, ajde. Ne znaš ti pas lopte kod sebe. Viš koji si ti? Spremno, sadi. Ajde. Ajde, ovdje. To, Šta radiš? Što ti radiš? Što ti radiš? Uvijek... Stoj! Kašket mi ti duže ovaj kašket, majmuni jedan. Ovo je leptira. Majmuni jedan. Babo, Daj, udaraj me. ne vidim dževu. O! To udario. To udario. Tučete, svi. Majmune. Sadi.
meni, ali niste mislio udar, ono, ranije. U redu je burazer. Jebeš ti ovo, haj mi FIFA malo. Tu nas ne mogu pobijediti. Opa! Cup, idemo. Pobjeđu mi sljedeći put.